Zadatak 104. na strani 31. Na slici je prikazano geometrijsko telo koje se sastoji od 3 kocke ivice 5 cm. Kolika je zapremina ovog tela? Kada pogledamo ovu sliku, odmah nam je jasno da je u pitanju kvadar, pošto 3 kocke koje su spojene zajedno čine kvadar i njegove stranice su, odnosno njegove ivice su 5 cm, 5 cm i 15 cm. Prema tome, zadatak ćemo rešiti tako što ćemo izračunati zapreminu kvadra. V je jednako, rekli smo 5 puta 5 puta 15. Ja neću pisati jedinice mere, pošto ovdje već imamo date rezultate i treba samo da odaberemo koji je tačan. Znači, konkretno nas zanima broj. A i ne traži se postupak, je li tako? Ne traži se postupak. Sada, ko nije siguran u množenje, može ovako da uradi. Da ova dva broja udruži, zato što će onda dobiti množenje jednocifrenim brojem sa dvocifrenim. Ako bi računao redom, dobio bi onda množenje dva dvocifrena broja i tu može da se dogodi i zbog treme i zbog situacije u kojoj se svi nalaze kada je u pitanju mala matura, da se pogreši na nekim vrlo jednostavnim stvarima. Zato treba uvek iskoristiti neki trik. Dakle, idemo dalje. 5 puta 15 je 75, ako se ne varam. 5 puta 5, 25, jeste 75. V je jednako. 5 puta 5, 25, 5 pišem, 2 pamtim. 5 puta 7 je 35 i ona 2, 37. Dobili smo računicu. Jedan od ponuđenih odgovora je 375 cm kubna i to je ponuđen odgovor koji se nalazi pod slovom B.